Dobro jutro, dobro jutro, kako ste mi dragi moji, da li ste dobro posle naše prve gošće advokatice, vreme je malo da se opustimo, gde reči ne uspevaju, muzika govori, ovog jutra sa nama po prvi put tu u našoj emisiji, jedan mlad perspektivan pevač koji nam dolazi iz naše prelepe, kažemo Kosova, odnosno iz Mitrovice, ili, je li tako? Ne, iz Gračanice. Iz Gračanice, naš brat i prijatelj, da kažemo Nikola Trifić, uz pratnju mog školskog drugara, prijatelja Saleta Arsića, za klavirom koji je već nekoliko puta ovdje kod nas gostovao, ali dugo ga nije bilo, ali zato ćemo danas da se družimo sa našim, da kažem, zemljakom i mojim prijateljem i drugarom, koji je već duži period, da kažemo, na našim beogradskim splavima, klubovima i privatnim zabavama, uveseljava široka auditorijom i ljude koji su ga stvarno gotive i cene i da je za kratak period napravio, da kažemo, bum, da kažemo, na privatnim zabavama i klubovima. I to je u Beogradu, to je naš Nikola Trifić. Dobro jutro i dobro nam došao, Nikola. Dobro jutro, naša. Nikola. Ja kažemo, prvi put si ovdje. Znam da si ovdje pričao da ćemo ići u Kosovsku Mitrovicu, pa znam, eto, znam. Da. Tvoja majka nas, eto, obožava, meni i Milicu, i stalno nas, kad smo sedimo zajedno, zoveš je da nas, eto, pozdravi, da pričamo. Pozdravljamo i mi. Kako se zove majka? Vesna. Vesna, pozdrav veliki za vas i pozdrav za sve majke koje nas gledaju ovog tako jutra. Tako je, za sve dragi gledalci. Eto, Nikola, možda za neke koje te ne poznaju, možeš nešto malo da ispričaš o sebi, kad si ti to počela se baviš muzikom, kakav je taj put bio? Ispričaj ono kad smo sedeli skoro u jednom restoranu, šta si da, eto, stvari ti? Pa ja sam inače nekad bio klavijaturista, to jest išao sam u muzičku školu, svirao sam klavir. Počeo sam onako, da, sviram i dalje. Počeo sam ono da radim sa bendom, da sviram i tako i sad kad sam prešao ovdje da živim u Beogradu, počeo sam da pevam i evo. Ali si znao od malena da ćeš se baviti muzikom? Pa da, tako nekako, ceo život je bio... On je jedne godine kad je počeo da peva, mislim kad je bio tad klavijaturista, on je počeo da peva i Ljupka je njega u stvari natrala peva. Ljupka i Sale, u stvari Sale on je ispričao baš, eto viš kako se potrpilo, priču neko pesma je bila i ti on je uzao da otpeva jednu pesmu, ti si rekao pa ti treba se baviš pevati. Pa ja te kažem, čoče brate, ajde naš ono, pevaj brate, što bi svirao kad možda pevaš, lakše je. A znači ti si mu bio, da kažemo, vetar u leđa s obzirom da znamo, kako se zove, toliko si pratio pevača na našoj estradi i pevačica, imaš to iskustvo i video si, znači, talenat u njemu da može se bavi pevanjem. Pa, mislim, nisam, ne mogu kažem tako video, ali ono... Ali kad si ga čisto to užio... Čisto sam samo malo skrenuo pažnju da bi bilo bolje možda to da radi nego da... E, mene zanima, rekao si lakše pevati nego svirati. Zašto? Pa, lakše u tom smislu da, ono, lakše dođeš do publike, imaš bolji do kontakt keša. Sa publikom. Do keša, dakle. Da, pa i zbog keša, mislim, ono, otkud dan, veća je lova. Veća si faca. Veća si faca. Sve devojke vole pevače, ne vole muzičari. Da, nije vole, nego, pa teže svirati, znaš, dođe ti sad, evo, dođe ti Trifke, brate, i naroči ti, da, mislim, ti sad naročiš mu neku pesmu, on mora ga ispred, dođem ja s nekim drugim žanrom, otpevam, on se to mora da zna. Da, dođe pevačica, ti možda znaš i pevačeve i pevačicine pesma. Dođe ovo što ne zna da peva kao ja, pa ti moraš tu da... E, to ćemo posle da probamo, otpevat ćeš, to će biti iznenađenje sa Trifićem, jedan duet, to smo spremili, ako to ne isprati. Kad smo spremili? Pa ovako, spremili smo. Ti u tvojoj glavi, jel? Pa normalno. Nema veze, ja sam spremna na izazove, moje vokalne sposobnosti uvijek dolaze. Tako je. Trifke, eto, možda vam kažeš, eto, baviš se sad muzikom, počeo si da snimaš i pesme, čak sam bio i gost na jednom tvom coveru sa koleginicom Katarinom, jel tako? Jeste. Pa pesma je... Svira si harmonikom. Sa harmonikom, to je duet bio, stara, ono, pesma, kako se zove, beše... Što sam bio gostom kod vas. Goca Božinovska i... Ti mi više tako nisi. Ko peš to prije? Goca Božinovska i... Kaznio me život. Kaznio me život, da. To je znači, ja sam eto bio gost na vašem kaveru i mogu da kažem, tad smo se i skoro i upoznali. Nekoliko je to bilo svi... Ne, upoznali smo se na nekom slavlju. Na slavlju, to sam teo da kažem. I posle smo eto, Bogu hvala, sarađivali dosta. Eto, možda prije nego da se malo predstaviš našim gledocima, da nam kažeš kakve si pesme snimao i kavere, imaš i svoje autorske pesme, pa te nešto da mi kažeš o tome. Pa snimio sam kavere, one, par komada ima, 4-5 kavera. Snimio sam dve svoje pesme koje će izaći ove godine, pred leto, tako da. Molim te, reci mi koje kavere si snimio i kako gledoci mogu da poslušaju tvoje kavere. Pa ima Zašto baš ti, Mile Kitić, Ciganče. Ciganče sam snimio. Isto Mile Kitić. Ciganče, to je Mitar Mirić. Šta sam snimao? Sad je skoro izašao pre par dana Da te ljubi, da te mazi od Ljube Aličića. Znači, stvarno narodna muzika i narodni pevači. Pa biram ono što je zaboravljeno skroz onako da nekako vratim. Pa mogli bi eto baš da čujemo jednu, ako se režija slaže,
jedan kaver, pa onda da se vratim malo da zapajem uživo. Mislite, zašto baš ti? Idemo. Zašto baš ti? Wow, ovo je malo neka drugačija izvedba ove pesme. Vidimo da je tu band uživo. Da, da, novi aranžman, skroz novi. Novi aranžman ste uradili. Ja i moj band smo ovako napravili skroz drugačiju priču, malo življu priču. Malo življu priču i malo je ovo, ne znam kako bi ja to rekla, Buro, ti nije narodni skroz fazo, nego... Pa, turbo folk. Da. Turbo folk. Komercijala, komercijala. Komercijala, ovo mogu misliti kako gruva u kolima, znači ovo je sigurno ima i... U kolima se čuje vrlo. Eto, Trifiću, možda nam kažeš, eto, uglavnom, gde ljudi tebe mogu da slušaju, znamo da si, eto, dosta po Beogradu, po klubovima, splavovima. Znaju te beogradski splavovi, kapane. Da, tu smo. Pa, tu sam, Sipaj ne pitaj. Ovako svaka druga subota, onako sam često tu, tu sam Sokače, ostali subota. Sada se ovaj beogradski splavovi i kafane, tu si ti, gde ljudi mogu da te čuju, da te vide. A koje su to pesme sada, evo, koje su se vratile da ti najviše onako traže, da kažemo, publika da pevaš? Koji su to pevači? Pa ne znam, meni uglavnom Džani je nekako, Džani, kad vide mene... Zato što te nešto, zato što ste i zemljaci, pa, tako, to što je podneblja i sličan glas. Tu, vraća se. Hoćemo Džani nešto Tomo da čujemo, još. Da čujemo naši glas. Šta si spremio, te čuje malo uživo ljudi. Da ajde može, ajde nešto, nije Džani, ali može nešto može. Da smo na hađi. Ali može. Pa. Ne. Tebi koja uzela si sve, ovu pesmu poklanja, ove reči poslednje. Tebi da me ne zaboraviš, kad te srce zaboli, moju bol da osetiš. Tebi da me ne zaboraviš, kad te srce zaboli, moju bol da osetiš. Kada i ti koja tebe nekog ludo zavoliš, kao Titanik, kao Titanik, ja sam potonuo kad sam tebi srce dao, kao Titanik, sad na dno sam pao, jer sam sam ti leda verovao. Kao Titanik, kao Titanik, ja sam potonuo kad sam tebi srce dao, kao Titanik, sad na dno sam pao, jer sam sam ti leda verovao. Svaka čast, Trifiću, evo, oduševljena Milica i režija. Da, ja sam stvarno oduševljena, mi na pamet palo. Znaš ko nije potonuo kao Titanik? Ko? Maca Diskrecija. Ona je rekla da nikad neće potonuti, ona je Titanik. Da, tako. Eto, to je jedna anegdota iz zadruge. Eto, dragi naši gledoci... E, emotivni vi muškarci. E, ovako kad pevate pesmu, zamišljate neku ženu koju ste dali srce, ona vas je slomila. Mislim, sad ne znam kako je tvoje stanje, tačnije status, zauzet. Vjerovatno kad popijemo tad, ono sve zamišljamo. Jel si zauzet? Slobodan? Slobodan. E, ja dobro, evo, pošto si slobodan, mogu da pitam. Jel onako, imaš ti neku ženu koja ti je... koja ti je onako povredila emocije, da si zaplakao uz pesmu neku? Pa bile su tu više žene, bile su tu više žene. Tebi jednom stavno povređivale. Pa onako. Nisu to li muškarci? Pa ne, Boro, ali patiš? Pa ne, si patiš, patio nekad? Pati, pa to ti kažem, što bi patio. Kako? Što jo, sad patili, ste slagali, ono, plaćate potušen. Pa ne znam. Ja mogu ja kažem? Ajde, recite. E, ja kažem ovako. Trifiću se pokvario auto, tako da on sad ni mor ni o ženama, ni o nije, ni o čemu ne razmišljati, samo auto. Stvarno, pa daj da nađemo nekog mehaničara. Šta ti se desilo? Mehaničar, javite se. Šta ti se desilo, Kolim? Pa ne znam, crko mi motor. Crko motor. Na BMW-u ti crko motor. Zato što voziš BMW. Brate, mili, radit ćeš novu godinu za auti. Za džabe. Kažem ja drugarici, jer ako samo seljaci voze BMW, kaže ona, moj dečko voze. Pa dobro ti kaže tvoj dečko izuzetak. Pa da, šalim se, BMW zavisi koji model.
Mislim, zavis. Može da bude let. Može, može. Ali ja sam više na ovoj strani prstenova i ostalo. Ovo je Mercedes. Nikola, imaš sve predispozicije. Imaš to Nikola Trifić, zvuči zvučno, kao neki slavni košarkaš ili, ne znam, ja fudbaler. Kakve su tvoje ambicije? Šta bi ti želeo da postigneš od muzičke karijere? Pa želeo bi da, sad sam počeo baš ono da se bavim nekako profesionalno. Počinjem da snimam pesme svoje autorske. Jel težiš ono ka nekoj areni, ka nekim koncertima ili pa, svi, bi voleo? Pa svi težimo ka areni, ali voleo bi naravno. Onako da neki svoj pravac da imam, da budem ja, Nikola Trifić, ono, neki svoj pravac da imam. Po čemu publika bi volao da te pamti, kakve bi pesme volao da prezentuješ publici? Kao svoje? Pa, koji stil? Pa naravno, moj autorski, ali neki moj stil. Da, na primjer, kad čuju Tomu Zdravkovića, bude Toma Zdravković. Kad čuju Šabana, znaju da je Šaban. Koliko kad čuju Nikola teško? Trifić, znaju da je Nikola Trifić. Moj teča se inače bavi 50 godina pevanjem. I on je rekao, baš smo ono razmišljali, sad pevala sam ja juče, pokušavala naravno, pevam pesmu, dve muzike toga dana. Idemo, i onda, ne, da ti kažem koliko je to jednostavna pesma, ima dve kratke strofe, dva put se ponavlja jedan refren. To nikako nije jednostavno. Mislim, jednostavno tekstualno. To uopšte nije jednostavno. Tekstualno, govorim tekst, ko je napisao tekst, koliko je... Prost tekst. A sve rekla, tako. Dotukla te. Idemo, Milica. Pa ajde, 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 strofu, ajde, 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 kad se budeš ženio, poslaću ti bele ruže, a kad vidiš od koga su, gledaj da te ne rastuže. Dve muzike toga dana svirat će kako kome, jedna tebi na veselje, moram prekinuti sve. Čaka ti čas, evo Trifića oduševio. Promašila sam sve sad. Pa nisi, bro, ali ti kažeš sad. Jesam, nisam ja glupa. Početak je bio brutalan, posle smo Manu. Posle sam samo Manu, a previše si mi tiho svirao. Nije, pa dobro. Ti si tiho pevao, pa ne. Moramo... Ajde sad ti pevaj. Nemoj pusti mene, nisam ti ja danas za pevanje. Moram pitan Trifića, ko ti je uzor od pevača? Pa najveći uzor je Šaban Šaulić. Šaban Šaulić, znači narodna muzika je to. Narodna muzika, a i Toma Zdravković. I Toma Zdravković. Da, njegove emocije. Koje ti pjesmu najviše traže od Šabana Šaulića? Koja je to pjesma najčešće koja si? Danima te čekam. A od Tome? A od Tome Ljiljana. Od Tome Ljiljana. E, znaš kako Bora lepo peva Ljiljana? Ajde, Bora. Radili smo 100 puta. Ne, pevam danas ja. Peva Trifić. A Milica vežba, zbog toga ti znaš da Milica treba da probam. A što si uhvatio na glep, trebali smo prvo da probam, da vidim odakle, da mi uzme, to mi teče objašnjava, imaš CD. On je takav i na nastupima, samo odjedno, bab, bab, okreći se. Nema to odmah. Kraj, odmah, bab, bab. Da, a reci mi, da li radiš veselja, svadbe, rođendane? Hoćeš pevati kod mene na rođendane? Pevam svakako. Ali očekuješ neki veliki bakšiš, što mi odmah reci. Jel očekujem, vidi. Pa znajući Boru očekujemo, baš se sad ćemo vidjeti. Znaš kako, kada se zabavljaš sa pevačem i kad ti totalno drugi pogled imaš na muziku, na pevače, ja nikad pre ono izađem u grad, sve pare dam na muziku, ne razmišljam ja da li to oni posle dele, da li oni tu, sad da li su ispoštovali klavijaturistu, ko tu koga nije ispoštovao, tu ima gaža, ali oni rade na... Sve si Bora naučio. Sve to moraš... Sve zna, bre. Sve to moraš da pratiš, da znaš i nije vam lako, stvarno. Nije. Stvarno je naporno sad ti pevati i vama muzičarima i da pratiš i ovo i ono. Onda kad uđeš, kad nisi u tom svetu, tebi je super. Niti slušaš da li neko je u tonalitetu, da li nije u tonalitetu. Tebi, jedino ako nisi izraziti sluhista, ti to onda tako. Ali kad uđeš malo u tu dublju teoriju, to je stvarno, naročito danas, teško usuditi se započeti karijeru muzičku. Da li je teško? Koliko je tebi teško? Sad, ono na početku ulaganja, spotovi... Na početku mi je bilo sve teško, onako, sad.
vremenom probiješ sve te barijere, tako da sve ti postane isto. Ali danas treba odvojiti koliko novca za jednu pesmu, da kažemo, solid? Pa, boga mi, dosta. Od 3 do 10 minimum? Do 10. Je li tako? Do 10. Da li je to pesma, ako košta 10, da će biti sigurno hit ili možda ono od 3? Vidim, minimum. Ja nekako za svoju sad ovu pesmu koju sam snimio, želim da snimim spot u Dubaji, tako da to treba mnogo, mnogo više. Tako da... Pa tamo nidi s Tino. Pa bili su sad su bili. A bio sam, ali nismo uspjeli da snijemo ovog puta. Zato što se traži dozvola. A zašto baš u Dubaju? Jer se zove pesma nešto Dubaj, Dubaj. Ne, ne zove se, ali... Ima taj stil, ne. Ima šmek. Ima šmek, znači lepo ti je bilo. Misliš da prolazi luksuz u pesmama? Da, prolazi. Prolazi veliki, ogroman luksuz. Pa evo, dragi gledalci, te pozdravljaju. Kaže, eto, kad je spomenuo Šabana, može nešto i od Šabana ili o tome da otpeva. To možeš neki strof refren po jednu, dve, eto. Nek kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu, sve što sta od života, ja bih dao za Ljiljanu. Sve što sta od života, ja bih dao za Ljiljanu. E, evo, pozdravlja nas Budva, oduševljeni su Vera Brdar, kaže pozdrav za sve u studiju i za pozdrav pevača, za kaže odlični ste, kaže evo da te pozdravimo Vera Brdar. Ali sedi, to pritiska dijafragmu. Šta kaže? Sedi, pritiska dijafragmu, ne može da... Ma ima neki pevači koji pevaju bolje kad sede, neki koji kad stoje. Stvarno? Pa imaš. Ima. Evo. Ima. Ali idemo na kratak jedan promo video našeg Savine i reklame i vraćamo se brzo. Kako ste mi, dragi naši gledalci, sa nama u studiju Nikola Trifić, pevač, i Sale Arsić Školski na klaviru. Danas ovde uživate malo, družimo se do kraja emisije, samo muzika, samo dobar provod i najava novogodišnjih nastupa i, da kažemo, proslava koji će se dešavati sad oko nove godine. Moram kažem, evo, pitamo Saleta. Sale, malo pre smo to pričali, kažeš, od danas ti kreće... Od sinoć. Od sinoć će krenuo novogodišnji maraton, je li tako? To je, da. Bukvalno godišnji maraton do 7. januara. Za Božić, gde si za Božić? Za Božić sam, mislim, trebalo bi da budem kod Jovane Jeremić, tako u emisiji, da. Opa! E, to će biti, eto, znači, do 7. januara svaki dan od sinoć. Sinoć je to krenulo, da. Ti, inače, nastupaš dosta sa, eto, mojim isto drugarom koji je počeo sa mnom, isto peva, Mladen Cvetanović, Kafu. Ovo godina sam sa njim. I on će gostovati ovde kod nas. Da. Sa njim si uglavnom i za novu godinu, tako? Da, da, da. Filmski grad, tu možemo da te očekujemo. Da, tamo sam. Da koliko on može da dođe, neka dođe, sigurno je to može da uživa. A Nikola, a Niđa naš, Trifke, gde si ti Trifke za novu? I kakva su nove godine iz ugla pevača? Da, čekaj, kažem. O, vidi, ja sam na Portu za novu godinu, rasprodali smo novu godinu 30. novembra, tako da je puno sve. A za reprizu nove godine sam u Sokače, to još nije rasprodato. Javite se. Reprize, to je prvi. Za Božić sam u Gračanici, naravno, kući. Kući ćeš biti, radiš ili... Da, i radim i kući sam svakako. Kaže mi, koliko se razlikuju svirke, eto, kažemo, to, Kosovo, eto, kažemo, eto, u Gračanici, eto, u Mitrovici, nego ovde kod nas. Pa razlikuje. Šta se to toliko razlikuje? Mislim, ja volim dole da budem za Božić, ono, idemo po Badnjak, napravimo se uveče ko Badnjaci, svakako. Unesu vas, misliš? Da, unesu vas ko Badnja kući. Unose Badnjak, jel te unose ko Badnjak? Mi idemo kući uopšte. Mi preko dana vratimo se u kafanu, od kafanu stavimo dva dana. Da, eto, znamo da je to u poslednjih nekoliko godina, eto, ja znam i po sebi, ja sam već inače to radio, već da pre nekih 15 godina s jednim mojim pokojnim drugarom koji je svirao, eto, neka laka zemlja, on je nastradao, ali sada ne spominje Marko. Mi smo pre 15 godina svirali matineje, dnevne žurke, 31.
I evo sad je to postalo in. One su aktuelnije sad. To su aktuelnije znači, nego nove godine. Da. Bolje se neko da. Provede na toj dnevnoj žurici nego uveč. Eto, ja to isto vam najavim. 31. sam preko dana kod Vukovog spomenika gde su oni kafići. Ako znate, tu je bio i Nivo, tu je Mili Džiri, u Mili Džiri kafiću kod naših prijatelja. Dnevna žurka. 31. od 11 ujutru do 6 popodne. I odmah direkt odatle pičim na Zlatibor, Šišarka bar, već smo tu nastupali, tu sam bio sa mojom Icikom, gde je i ona pevala, gde su ljudi oduševljeni. Dobila sam bakšiš i vratila. Tako je. Tu nastupam, tu će biti Ivana Elektra i Bora Santana, gdje da čekam, ludilo će biti. I Milica, naravno, će imati svoj deo. E, ako ja dođem i zapevam, imam da vas zasenim sve. Da. Mene zanima iz ugla pevača, nova godina, znači pevaš ljudima, trebaš da ih uveseliš, da im krene ta godina, a ne da dođeš tu da odradiš, kako sam ja imala prilike da slušam pevače koji su smor za novu godinu. Ne, kod mene će biti zagarantovano dobro, to 100%. Ti bude neko blizak tu za novu godinu? Pa da, bit će moji neki prijatelji. Mm-hmm. I ostale su sve ovi ljudi koji me slušaju tokom cele godine. Ja sam novu godinu raspravljao 30. novembra, tako da je sve pun je port. U toj mene zapevamo malo neki miks, jedno, dve, pesme, strofa, refren. Malo da uživaju naši dragi gledalci, još jedno da čuju našeg Triketa i Saleta za klavijaturom i da se malo veselimo. Ajmo, može. Šta hoćemo, dva miksa? Šta god hoćete? Trifke miks. Trifke miks. Može. Daj mi gemola, ajde, džavi. I muzika nek svira, ja sam platio sve zbog tebe, ženo, što sam patio. Ali ako ime ti izgovore, prevećeš mi do zore. Muzika nek svira, ja sam platio sve zbog tebe, ženo, što sam patio. Ali ako ime ti izgovore, prevećeš mi do zore. Daj vam, molim se. Zoveš u kasne sate, tražiš mi opijate. Fuljo, ne zovi me, jer mene više ne može. Zoveš u kasne sate, tražiš mi opijate. Fuljo, ne zovi me, jer mene više ne može. Kako ide veše? Svaka glava lako pada meta kada zaluta. A ja običan sam majci, neću tamo dva puta. Ajde, bora. Stiglo mi je pismo, ali nije posveta. Ja više mi kumovi da spremna i nije osveta. Evropol, Interpol. Svaka časta, ali evo, moram da kažem, evo, ovo je neki miks. Ovo je neki miks, ovo, decingirice, pljugica su bili, eto. Udaramo patikom. Udarate patikom, evo, ti se desilo neko... Ali fuljo. Čekaj, ovo je... Jao, ja ne mogu... Jesi počeo na... Se dešava danas u klubu, ima ti neko traži, eto, da... Ne, ali ja sam ubacim, provučem. Ali šta ubacuješ? Pesmom? Da, provučem. Ali provučeš i patiku ili... Pa ne. Bez patike. Nisam počeo još s patikom, ali... Nisi još počeo sa patikom. Eto, Trifiće, o to morate pitamo, rekao si to voliš i pesme od Čabana i to si nam ostao dužan, to ćeš eto za sam kraj tvog gostovanja, pa, da nam eto otpevaš nešto i od Čabana. Najavio si novu godinu, tvoje nastupe i sve to. Sad nam reci, da li ti je ove pesme što si snimao kavere, to uglavnom pitan sve pevače, biraš taj lakši put kao neke pesme koje su stare, dobre, proverene, da se tako predstaviš gledocima, pa tek onda da snimiš svoju neku autorsku pesmu. Tako je, da. Pa birao sam da nešto što ja inače volim lično. To, kad sam raso, volio sam to Ciganče i snimio sam Ciganče i... Jel si pitao Mitra za tu pesmu ili autora pesme? A ne, autora pesme. Šta je rekao Mitar na to? Nešto prokomentarica? Ne znam iskreno šta je rekao Mitar, ali za Mileta Kitića znam da je imao pozitivne komentare. To znači, Mile je podržao? Da, podržao. A za Mitra nisam čuo ništa. Za Mitra nisi čuo. Možda si Mitar još nije javio, možda čuo Dobermana. Ko zna? Ko zna? Dobro jutro, dobro dan, želi Mrga Doberman. Pozdrav za Mrgu i njegovog Dobermana i za celu Crnu Goru. Eto, kažemo, i sve naše prijatelje koji nas gledaju iz svih krajeva, da kažemo, celog Balkana. Eto, Trifiću, za sam kraj možeš da nam, eto, za sam kraj tvojeg gostovanja opet nešto. Šta ste pripremili od,
od Šabana Šaulića. Prvi poslednje. I... Fisa. Posle plate. Aj. Posle plate, da. Posle plate. Može. Kad me put nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se napre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade. Srce moje deli se napre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade, i žal što ostade. Wow. Trifiću, mi ti želimo svu sreću da ovako snimiš i ti hitove kao što su imali i eto Šaban, Toma i da kažemo Mitar i ostali pevači koje pesme rado pevaš i obožavaš. Šta da vam kažem, dragi naši gledaoci, uživali smo ovog jutra